Učenici Politehničke škole upoznali su zaštitnika građana Kragujevca. Mihajlo Ignjatović sa saradnicima predstavio im je instituciju ombudsmana i njene ključne aktivnosti i nadležnosti. Bitno je naravno da čuju pojmu, mislim, kako je ošte nastala i sama reč i institucija, to nastaje u Švedskoj, sad ne pričam vašim gledalcima, postupak sam, jer oni su ipak maloletni, nemaju poslovnu sposobnost, znači ako oni smatraju da postoji povredak njihovih prava, da to treba učiniti njihovim roditeljima, njihovo ime, i tako neke opšte stvari kroz primere, upravo njihovom uzrastu, da oni shvate. Predstavljanje zaštitnika građana je deo programa kojim se u Kragujevcu obeležava Evropska nedelja lokalne demokratije. Zaštitnik građana sutra će biti gost učenika ekonomske škole.